Ja sam više nego zadovoljan rezultatima naših učenika na takmičenju koje je održano na Elektronskom fakultetu u Nišu, pogotovo zbog toga što su u pitanju radovi studenata koji su završnih godina i radovi studenata na postdiplomskim studijama. Naši učenici su osvojili na praktičnom radu drugo mesto, što je fantastičan uspeh. Da kažem, mi među srednjim školama skoro da nemamo konkurencije, takmičimo se sa fakultetima i to je već četvrta godina gde mi postižemo izuzetne rezultate na tim takmičenjima. Nešto rad je izuzetno kvalitetan, ima tu dosta veštačke inteligencije. U pitanju je rad koji služi za sprečavanje COVID-a. I evo kako funkcioniše. Kada učenik se približi tom uređaju, vrši se detekcija lica, detekcija osobe, detekcija lica, detekcija prisustva maske. Ako nema maske, uređaj daje upozorenje. Kada se stavi maska, meri se temperatura učenika i automatski se pokreće prskalica koja prska 70% alkohol. Sistem je potpuno automatizovan, postavljen je u holu škole na ulazu i planiramo da ga implementiramo i u drugim školama. Učenici su povezali znanje iz nekoliko predmeta, u pitanju je programiranje kontrolera, njihova komunikacija sa senzorima temperature, upravljanjem prskalice, onda aplikacija koja je pisana na računaru, koja komunicira sa kamerom, aplikacija koja je pisana na serviru, znači to je velika količina znanja koja je objedinjena i koja je funkcionalna i pokazala se stabilno. Znači jedno je napraviti aplikaciju, drugo je kada se pusti u rad i da pokaže tu svoju stabilnost. Veoma sam ponosan i na mentora Bojana Ćirića, jer ovo je već četvrti put uzastopno da mi osvajamo prve i druge godine u konkurenciji studenata. Veliki, veliki uspeh za tehničku školu. Međutim, ta priča se tu ne završava. Oni će sa tim svojim radom učestvovati na takmičenju iz preduzetništva, gde će sa profesorom, diplomiranim ekonomistom koji predaje preduzetništvo, oni pisati biznis plan, analizirati konkurenciju, proračunavati koliko im je potrebno sredstava za proizvodnju, analizirati SWOT analizu, znači konkurenciju, slabe tačke, jake tačke. Imaće štand gde će prezentovati taj svoj uređaj i u komisiji će biti privrednici i predstavnici privredne komore koji će im postavljati pitanje, mi ćemo ih dodatno spremati, spremat će ih profesor ekonomije, spremat će ih profesor srpskog, tako da oni biće sposobni da izlože taj svoj projekat, tako da trudimo se da pored toga što oni budu dobri inženjeri, budu i elokventni, da znaju da brane taj svoj projekat i da umeju da ga prodaju, što je krajnji cilj. To što su oni napisali aplikaciju koja je bolja od aplikacija svršenih studenta elektronike, to pokazuje koliko su oni naučili u tehničkoj školi. I ja mogu da zamislim kakvi će oni biti kada završe fakultet. Znači, oni su već sad spremni u potpunosti za tržište. To je velika prednost tehničke škole koja pruža sigurnost u ovom nesigurnom vremenu našim učenicima, jer znanje daje slobodu. Oni će biti slobodni u liberalnom kapitalizmu, što uopšte nije mala stvar.